Dragi moji, na ovaj video naravno opet ste mi inspirisali vi. Čitam danas na jednom forumu poruku jednog momka koji je nedavno u Švajcarskoj i traži pomoć naravno od ljudi koji se nalaze tu da mu pomognu da nađe posao, radi u obezbeđenju ličnosti nekih važnih u zemlji iz koje dolazi. I onda naravno prvi komentar je bio ako nemaš EU papira šta ćeš ovde? I ja sam se naravno dovezala, iako jako retko komentarišem, pogotovo nešto na forumima, i rekla sam zašto odmah tako nekog dočekujemo, zašto ne možemo nekom da budemo svetlo na putu kada je već tom nekom dovoljno teško i kada se možda u ovoj integraciji ne snalazi. Tako da poruka ovog današnjeg videa je da period integracije je zaista težak. I ako ćemo odmah na početku nekom da govorimo šta nema, onda na taj način pokazujemo zapravo koliko smo mi sami očeni onim što nemamo. I ovim putem želim da vas pozovem sve vas da nikad ne zaboravite kako ste vi počeli, dakle ste došli i s kakvim ste se vi izazovima u periodu integracije susretali. Tako da budimo nečije svetlo i ako ništa drugo ne možemo, barem budimo nečija podrška. Ljubim vas mnogo i vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao!